se uklopili u današnji program aktivnosti i da bi ispoštovali određene obaveze prema domaćinu koji nam je omogućio ovu salu, kao i prema sledećem domaćinu koji će biti u Vili Viktorije, onom neformalnom delu. Ja bih vas sve upravo danas pozdravio ispred Saveza bubrežnih invalida Vojvodine i ispred Udruženja bubrežnih invalida Subotice, koje su danas u jednom zajedničkom programu pripremili jedan specifični, da kažem, edukativni susret koji će imati dve teme. Jedna je uvek, kao i uvek, iznenađenje naš dragi dr. profesor Dušan Šćepanović, koga bih pozdravio, koji je naš inače stalni saradnik. On je i stručni saradnik časopisa Nefro i naš pratilac na svim aktivnostima. On će danas održati u uvodnoj reči jedno kratko predavanje o efektima novog zakona o transplantaciji organa i tkiva koje je pre jedno mesec dana usvojena Skupština Srbije, a u drugi, onaj deo zbog čega smo se danas prikupili ovde, biće prezentacija jedne specifične knjige, da vam odmah kažem. Ovo je trud koji je rađen mesecima. Znači, ovde ćemo danas imati Danu Mešku, naš poznati nutricionista koji je već radio s nama pravilnik o užini. Danas će prezentirati na jedan poseban način pripremljenu knjigu i način na koji ćemo kasnije, kada se napravi pauza po grupama, dobit ćete ovde par kompleta gde ćemo pokušati sami da sebi napravimo jelovnik. Suština ove prezentacije je, nakon prezentacije naš savet će izdati knjigu koja ima, Boga me, neke 80 strana sa tabelama i sa uputstvima i podelit ćemo svim pacijentima na teritoriju Republike Srbije. Trudit ćemo se da čak u 5000 primaraka, ako nađemo donatora, da 5000 primaraka te knjige bude dostupno besplatno svim pacijentima i zdravstvenom osoblju, jer to je prvi put napravljen jelovnik na jedan razumljiv, vidljiv način koji će pomoći svim bubrežnim bolesnicima da ipak ne idu ono gram, mol, milimol pa da razmišljaju, nego da pokušaju vizualno, kad imaju svoju suvu težinu, da znaju kako grubo sebi da organizuju režim ishrane. Jer vi znate jedno, tri stuba u lečenju hemodijalizom postoje. Dijaliza je samo jedan tehnički segment koji se odvija u bolničkim uslovima ili kućnim uslovima. Dijalizom se ostavljuje u proseku 10% otrova, da li to znate? Onih 90 je u nama, zato je dijagram već naredna dva dana, mi se vraćamo u naše početno stanje. Ishrana je jedan od tri stubova. Znači, sama dijaliza, lekovi, znači terapija koja je propisana kao medikamenta terapija, a treći deo je specifične ishrane. I zabluda koja je bila godinama, 90% pacijenata vas zna kad dođe i uplaši se i kaže ne smijem ništa jesti, ovi gladuju. Onaj čovjek kad je gladan, pa kad dođe do hrane, on se preždere i tako dalje, malo bukvalno kaže. Ovde je sada prvi put napravljena takva kombinacija i takva predaja, vidite da sve možemo jesti. Samo je bitno kako kombinovati, kako rasporediti i kako pratiti ona 3-4 glavna naša elementa, natrijum, kalijum, fosfor, kalcijum. E, kad to uspemo da u glavi za pola godine, godinu i porodično shvatimo koje su principi ishrane, vidjet ćete koliko će i zadovoljstvo lično naše biti drugačije i koliko ćemo mi moći više da sarađujemo sa medicinskim osobljem. To je uvod, a sada bih predao reč našem poštovanom profesoru Šćepanoviću, koji će, čak i ja moram da pročitam temu koja je specifična, jedno kratko uvodno predavanje. Znate, njegova beseda je, kao i moja, uvek kritička, ali bez kritike nema sistema, nema države, nema onog što smo, zašto se danas sastajemo. Moramo da kritikujemo da bi nam bilo bolje. Današnja njegova tema su efekti primene novog zakona o presađivanju organa i tkiva. I ja predajem reč profesoru Šćepanoviću. Najlepše hvala, želim sve da vas pozdravim i da se zahvalim našem domaćinu, Savezu bubrežnih invalida Vojvodine i neumornom predsedniku Zoranu Miškoviću, koji je i moj veliki prijatelj i porodični tokom mojih godina druženja i zajedničkih borbi. Evo, uvek u životu postoji prvi put i zahvaljujući Zoranu Miškoviću ja prvi put
vodim seansu i predsedam u Zološkom vrtu, evo u svojoj 63. godini, tako da, to mi se do sada nije desilo, žao mi je što li ja nismo pogli unuke, nisam znao da će da bude ovako živopisno, možda bih skuz njih lakše zaspao u divnom hotelu Park između dve muzike i dve svadbe jutros do 4:15 ujutro. Tako da, mi smo u stvari uživali, spalo sam nešto manje od 2 sata i nadam se da neću da pričam svašta, pošto sam ovde potpisao ugovor kao izvršilac posla, naručilac posla je Savez budućih invalida Vojvodine, se malo ovako nasmejemo u nedelju pre podne i ja se nadam da posle ove mog uvodnog slova i diskusije neću prilikom stupanja na tle Beograda biti smenjen sa mesta predsednika upravnog odbora Dečje knjižnice u Tiršovoj. Možda su Zorana namerno govorili da pričam kritički, da bi imali povod za to. Šalim se. Evo samo nekoliko minuta uvodnih, pre nego što im uvaženim damama, gospođi Dani Meškov, a gospođica Nina, gospođica, da, pretpostavljam gospođica, jel? I Milica Stojković, ovako se zove najbolja drugarica mog sina, doktorka, ona gastroenterologa. Pa je ovako, dame i gospodo, usvajanje zakona o transplantaciji sam propratio i diskusiju komotno zagledan u pučinu sa svojom porodicom u Hanioti u Bratskoj Grčkoj i pošto sam razne poruke primao na Viber i odvraćao, prijatelji su mi rekli da li si ti normalno. Kaže, tamo, kaže, uživaš, sve je tu, najstariji unuk koji moje ime nosi, ja onda gledam skupštinu, gledam kakve gluposti ljudi pričaju i kako ništa ne razumeju i na kraju evo samo nekoliko teza. Usvojen je novi zakon, to je tačno. Da li je usvojena pretpostavljena saglasnost? Nije. Da li postoje donorske kartice? Ne postoje. Da li postoji konkretizacija nove organizacije? Ne postoji. Kolega Mišković je napravio jednu veoma lukavu probu, ali obzirom da je bio inspektor na granici dugo godina i da je stručnjak, što bi u Hagu rekli, za cross-examination, znači za unakrsno ispitivanje, lukavo je zamolio da zbog svih vas i nas Uprava za biomedicinu dostavi zvaničan izveštaj o broju transplantacija, komplikacijama, preživljavanjima, odbacivanje itd. sa posebnim osvrtom na bubreg kao najdužu tradiciju koja traje, mislim da je docent Aleksin 73. transplantirao u gradskoj bolnici KBC Zvezdara, a akademik Petković i Petrović 74. Ali dobro, u svakom slučaju 45 godina se radi u kontinuitetu i to je najrazvijenija transplantacija. Do sada je kolega Miškovića samim tim i mi suočen sa onim što se zove ćutanje administracije. Ako ima pravnika ovde, oni će znati šta to znači. Znači, želim da vas podsjetim na sugestije i primetbe koje smo uputili. Ja sam u ime svih naših organizacija učestvovao 30. decembra u Privrednoj komori Srbije na Terazijama u Beogradu u javnoj diskusiji jedinoj gde smo pozvani zvanično. Kolega Mišković nije teo u Novi Sad dođe iz protesta jer su ga obavestili to jutro, par sati uoči toga. Mene su obavestili večer pre toga, verovatno računajući na moje godine i da neće biti spreman. Ali ako nešto u životu znam što mi je ostalo iz omladinske organizacije, znam da pričam. Bio sam Titov i pionir i omladinac, tako da. Suština stvari u sledećem. Ni do kakvih revolucionarnih promjena nije došlo. Postoji nekoliko novina koje, moram da kažem da su pozitivne, ali da li će one dati neki efekt, ostaje da se vidi. Znači, za razliku od zemalja Eurotransplanta i Europske unije, sva vlast vezana za transplantaciju u rukama ministra zdravlja, što treba da bude u jednom formalnom smislu potpisivanja, kao što su predsjednik države, proglašava i potpisuje ukaz za zakone, ali ne donosi zakon, ne diskutuje o njemu, ne predlaže zakon, nego ga samo potpisuje. Jer ministar zdravlja po vokaciji ne mora da bude doktor, možda bude pravnik, ekonomista, koji se znatno slabi od svih vas prisutnih u ovoj dvorani razumiju transplantaciju, ovo čemu mi pričamo. Zatim, veliki problemi koji se pri tome sreću, na primer, uvođenje inspektora za biomedicinu. Kada se kaže inspektor za biomedicinu, to znači da takav inspektor mora da postoji u svakoj dobroj bolnici na teritoriji Republike Srbije. Tih bolnica sa intenzivnom negom od najmanje 5 kreveta
i zaboravim Zorane standarde, znači 12 anesteziologa, 1 neurolog i tako dalje, da vas ne davim. Od tih 70 bolnica sa mogućnostima danas postoji samo 14, ti mi ispravi ako greši. Znači, mora da bude najmanje 14 inspektora za svako od tih bolnica koji će, kako kažu Englezi, randomized, znači po slučajnom uzorku, da banu i da kažu dobro da vidimo koliko ih imate u intenzivnoj nezi, ružan izraz je kandidati za moždanu smrt, ali koliko je kod njih nastupila moždana smrt, koliki broj pacijenata pod kojom dijagnozom i uzorkom preti moždana smrt, da li obavlja razgovor sa porodicom itd. To naravno ne postoji, postoji na papiru, ne postoji u praksi i ja ne znam kako će se izvedi. Najvažnija i ključna stvar, mislim da je član 30 ili član 31, možete da pročitate u prethodnom broju našeg časopisa, vašeg i našeg nefro, pošto stalno pišem, ja kažem i našeg, jer sam na neki način stalni saradnik. Ključna stvar je uvek zaveštanje i alokacija organa. Znači, način zaveštanja organa, davanja saglasnosti i alokacije usmeravanja organa prema pacijentima. Ono što najviše izaziva nepoverenje kod ljudi je upravo ne lista čekanja, nego rang lista. Ima velika šansa da se to sada ispravi. Kao što znate, ja sam danas pokušaću ekskluzivno, da to bude druga ekskluziva, prvo što smo u Zoološkom vrtu, druga, da na direktnoj vezi uključimo Mauricijus i doktora Sašu Borovića, koji je trbuhom za kruhom otišao 10.000 km odavde. Ako sećate, to je moj asistent, saradnik, više predavanja održao i ugradio prvo veštačko srce zajedno sa profesorom Nikolićem, ali verovatno sa 80-90.000 dinara ne može da izdržava dve studentkinje i suprugu koja je otvorila privatnu laboratoriju i onda je tamo otišao, sve u toku, sve prati i rekao mi je nastavi borbu, ali ja odavno sam zagledan u Indijski okean i on kaže nemoj dalje, dovoljno je tamo, pa ću pokušati na Viber da ga uključim da pozdravi skup. Znači, suština stvari je kako se donira i ko donosi odluku. Taj član zakona kaže da su svi građani Srbije punoletni i poslovno sposobni. Potencijalni donori organa, ok. Oni koji se nikada nisu izjasnili da su protiv. Da vidimo gde se to nisu izjasnili da su protiv, a gde se to izjašnjavaju da su za. To u zakonu ne piše. U jednom od objašnjenja koje je dato u Skupštini Srbije, neću nikome da spominjem imena, znate koje je dao objašnjenja, kaže uzmete parče papira, odete u upravu za biomedicinu i kažete ja neću da budem donor ili ja hoću da budem donor. Molim vas, sa takvim parčetom papira vi ne možete da izađete sa tuđim autom inostranstvom. Moji sinovi ne mogu da voze moj auto ako ovlašćenje nije s pečatom, a kamoli da nekome uzmete deo tela. To ne da je neozbiljno, nego to nije nivo Narodne skupštine uopšte. Ja sam uputio apel kolegi Darku Laketiću i dobio sam ljubazno pismo koje sam na prošlom skupu predstavio, gde je rečeno poštovani profesor Štefanović itd. i odredio sam čak delegaciju. Delegacija je trebala biti u sastavu Borović, Mišković, Sanja, Sandra Radenović i Olga Popović, predsednica Lekarske komore. Više taj poziv nije usledio, praktično diskusije na odboru za zdravlje i porodicu nije ni bilo. Meni je jako žao što je nekoliko poslanika opozicije morao da spominje moje ime i da spominje, mislim, kad kažem moje, mislim na sve naše aktivnosti, moje su od 2007. na zakonu, zajedničke su, koliko zove, 4 godine već, a 5 godina sa, ili 6 godina sa Bioetičkim društvom Srbije. Znači, u toj celoj stvari pojedinac kao ja je potpuno nebitan. Ja sam samo na neki način ovako izdvojen kao profesor univerziteta i čovek koji se time bavio, ispred cele naše grupe, i to mi je grupa, skupili se privatni građani na njivi dok su skupljali žito ili voće, nego je tu udruženje koje predstavlja skoro 5.500 ljudi. I sad samo da napravim malu digresiju. Kada čujem iz uprave za biomedicinu da na transplantaciju bubrega čeka 623 ljudi, a 5.500 ih je, znate kad su Gebelsu rekli, a oni mi rekao na reč kulture, ja vadim pištolj. Na broj od 623 koji čekaju na transplantaciju bubrega, 48 srca i
50 jetri, ja zaista treba da izvadim pištolj. Zašto? Jer Hrvatska je uradila prošle godine 210 transplantacija bubrega. 210. Čekanje na bubreg u Hrvatskoj je godinu do godinu i po dana. Čekanje na jetru je 2 do 3 nedelje. Dobro zapišite šta sam vam rekao. Između 16 i 25 dana. Hrvatska je uradila prošle godine 151 jetru, koja je na granici 4 miliona stanovnika. Mi smo na granici 7. Po kom to računu verovatnoće? Einsteinu, Leibnicu, Newtonu ili bilo kome? Hrvatskoj treba 150 jetri godišnje najmanje, a Srbiji treba 50. Kada se skoro više ko građana. Hrvatska je uradila 36 transplantacija srca od 40 koliko je bilo na listi čekanja. Znači 40 je bilo na listi čekanja, a taj isti broj se spominje i u Srbiji. Znači to je apsolutno nemoguće. Dalje Austrija, koja ima tako razvijen zdravstveni sistem, na listi čekanja ima negde oko 720 pacijenata. I neko bi rekao, ok, pa to je 10% više nego Srbija, oni imaju 10% više stanovnika. Tačno, jedini je problem što Austrija radi preko 400 transplantacija bubrega godišnje. Samo u tome je problem, a mi recimo radimo 40-50. Znači, to su takve nelogičnosti, mi smo, teo sam samo da zamolim, ako može tiše, interferencije sa mikrofonom, dok se priča, molim vas, smeta mi dekoncentrično. Da vam kažem, to se na latinskom kaže kontradikciju na dijekto. Znači, kad si u sukobu sa samim predmetom razgovora i diskusije, nije svih 5.500, da kažem, mučenika na hemodijalizi, jer sam ja bio taj koji sam bio na hemodijalizi, kandidati za transplantaciju, ali broj 600 ne može da bude nikako. I taj cilj je upotrebljen ili zloupotrebljen u političke svrhe da se vidi kao, eto, smanjuje. Ne da se ne smanjuje, nego se povećava 2 do 3 puta. I to je veliki problem. Dalje idemo vezano za sam čin donacije. Kako se bilo ko od nas po novom zakonu odlučuje da zove što organ? Ja to ne znam, to ne piše nigde. Donorske kartice su zvanično ukinute u bolnicu. Po novom zakonu. Znači, vi sada da me pitate, profesor Šćepanović, evo drndate nas par godina, svaki put pričate sa pauzama za one anomalije dečijeg urednog sistema i tako dalje, oko toga, kako ja hoću da zaveštam organe, ja to ne znam da vam kažem. Jer novi zakon nije predvideo donorske kartice, već samo da li se neko izjašnjava za ili protiv, ali mi i dalje ne znamo gde on to treba da se izjasni. Ovde na Paliću, u hotelu Park, na ovoj Spatlji od sinoć, tamo pored restorana, na ženskom strandu, muškom strandu, na Ušću, na Beer Festu u Beogradu. To je zaista neverovatno. Da vas podsjetim, predložili smo donorske kartice sa obligacionim pravom. Šta to znači? Pa ja imam 63 godine, kako moja žena i djeca, ko se ja popisu koji ću budem donor, ko njih pitao, ko toga nema razloga. E onda su skočili i rekli, da, to je prisila građana, se rekli, ne, molim vas, u svakom momentu svi potpisuju. Ja, Dušan Šćepanović, hoću da doniram organe, potpisujem da hoću. Neću da doniram, potpisujem na listi non-donora da neću. Ako nema ni jednog ni drugog potpisa, odlučuje porodica. S tim što porodica nema pravo da promeni volju donora, bilo da je ona da ili ne. Ovde porodica odlučuje svemu. I to po stepenu bliskosti. Znači, prvi red, pretpostavljam, ajde, pošto sam ja i onako 100% invalid, naprimjer, nastupi možda na smrt. Jedan moj sin kaže, da, čao se zalagao ceo život za doniranje organa, uradite to, da se pomerim s mesta, jel? Mlađi sin kaže, ajde, molim te, budalo jedna, koji to tebi dozvolio, pa ne pa da mi napadne, mi skrnajmo našeg oca, on. E, vidite, znači, zakon neće doneti to. Idemo dalje, broj donora ove godine. Prema podacima profesor dr. Ane Slamenković sa RTS-a, koja to zna bolje od mene, iako sam je uveo transplantaciju 2008. godine, pa me više ne zove uopšte čak i na 10 godina mom velikom jubileju u novom životu, ne zbog mene lično, nego zbog svih koji su u očajnom stanju sa 30 litara tečnosti u trbuhu, u plućnoj maramici, u nogama i koji se gušu u sopstvenoj vodi i misle da im nema spasa, da im pokažem da im tekako ima spasa i da se dočekaju i unuci,
da se vozi auto, peva u kafani i evo čak i drži predavanje po vama. Znači, od toga nema ništa. Ja sam morao donesem naljučen i to ću na kraju razgovarati sa gospodinom Miškovićem, pošto je sada što me on predsedao pravno lice. Moja žena se smela u kanioti, ja ću reći, prva stvar, 1. septembra idem u Beogradu u Zavod za patente. I da ću sve ove naše predloge, zakon o transplantaciji, kao intelektualnu svojinu da zaštitim zakonom. I prvi koji to bude rekao, a prvo mislim na RTS, Politiku i Studio B, koji ne da su se obrukali, nego je to strašno. Biće tuženi sudu i sve ću da uplatim odruženju za hemodijalizu. To što bude, a dobit ću sigurno, ja sve sporo dobijam. Čak i protiv policije, a kamoli protiv novinara. Znači, počeo sam ovo, molim vas, bilo je 16 dolara do kraja jula. Znači, do kraja godine možda se očekuje najviše 30-31 donor na 7 miliona, to je 4,2 do 4,5. Još nije dostignut broj od 5,77 iz 2013. godine. Ponavljam, u oktobru ove godine se navršava godinu dana od smrti mog velikog prijatelja profesora Rakočevića, koga sam pratio dramatično u Beč na transplantaciju pluća, nekadašnji direktor Instituta za onkologiju i radiologiju Srbije, kada mi je profesor Klepetko, kad sam ga pitao, pa zašto mu ne date pluća? Mi smo pridruženi članovi Eurotransplanta. On mi je odgovorio, I've never heard that before. Ja do sada za to nikada nisam čuo. Onda smo otišli u Graz da pojačamo ponudu preko profesora Vaslera, mog spasioca. On mi je rekao, Dušan, you are my best friend, you are my masterpiece, I love you, but you must be kidding with me. Dušan, ti si moj prijatelj, moje umetničko delo, jer me tamo prikazuju kao mečku kad god dođe u Graz. Evo i Putin je bio u Grazu, noću na svatbi, ako ste čitali. Lijed jasno na taj isti aerodrom svatili 2006. 26. novembra. Dva dana uoči mog 51. rođendana. Znači, on je rekao, nemoj me zasmevaš. Znači, jako je opasno kada građanima i stanovništvu pričate nešto što nije istina, ne upotrebi težu reč koja se zavaraže. Znači, poslednje uslove, dame i gospodo, 10 donora na milion stanovnika. Prvi uslov je principi alokacije organa i pravljenja rang liste. Po kom ću to principu ja da budem pri vrhu ili na sredini, po kom principu Zoran Mišković? I to neće da odredi ni direktor uprave za biomedicinu, ni ministar zdravlja, ni predsednik države, nego ova sprava koja se zove ovde, jel, tu je ovaj PC sa programom koji se zvao, sad se zove Core, a pre toga se zvao ENIS, Eurotransplant Network Information System, koji ubaci podatke i tu su svi kandidati, on izbaci prvih 5 i onda 7 auditora i od ovih 1000 sa liste, od tih 5 kaže, ovo ima najviše šanse da preživi. Znači, toga, dame i gospodo, nema. Svuda piše da će te odluke donositi ministar u podzakonskim aktima. Ja se uvek plašim tih podzakonskih akata, da svako može da napiše bilo šta šta hoće. Evo, čim dođem u Beograd, napravit ću ja jednu štih probu i ovog puta ću da pošaljem porodici da mi kaže broj transplantacija srca, broj ugrađenih pumpi, vreme komplikacija, vreme preživljavanja i sve ostalo. Znači, od ovog novog zakona samog kao takvog, ja ne očekujem praktično nikakvu bitniju pomoć i to ću da napišem u sledećem časopisu Metro, pod uslovom da ga ne zabrane. Tako da neće, jeli? I želim još jedno da se zahvalim na pažnji, izvinite na ovom dužem uvodu i želimo da najavimo stručnu temu ishranu osoba na hemodijalizi, a to će Zoran da bude. Hvala vam. Hvala profesoru, a sada predajemo reč našim saradnicima, odnosno jedan pojedan će se i predstaviti kasnije. Prva nutricionista, devojka, gospođa ili gospođa, da sama će reći, izvoli. Da se predstavim, Nina Horvatski, završila sam išu pedagošku školu tu u Subotici, smer nutricionista, dijetetičar i eto me tu danas. Naša tema je ishrana osoba na hemodijalizi. Da bi organizam pravilno funkcionisao, bitna je pravilna ishrana kao i fizička aktivnost. Što se tiče pravilne ishrane,
kao što je navedeno, bitno je da se vodi računa o namirnici, to jest da se smanji unos namirnica koje bubreg ne može da izbaci i da se poveća unos namirnica onih koje se otrane tokom hemodijalize. Tu, kao što vidite, imate piramidu ishrane. Tu dole, to jest od dole ka gore, idu namirnice koje se preporučuju. Kako ide gore, manje se preporučuju. E sad, tu u prvom redu su biljna ulja, belance, šećeri, namirnice bez proteina, voće i povrće. Sledeće su cereali i leguminoze. Treći red su meso, živina, ribe i mleko, to jest neki deo, tu vam je navedeno. Onda ide druga grupa, meso, živina, riba i mleko, sirevi. Pretposlednji su tvrdi sirevi, orašasti plodovi i žumance. I skroz gore se nalaze napici i hrana koja je konzervisana. I sad tu sa strane što imate dodato je, što se tiče baranja, to jest uglavnom za voće i povrće, da bi se smanjio unos kalijuma, da kada se kuva, onda se prva voda odlije kako bi se smanjila količina. Što se tiče fizičke aktivnosti u svakodnevnom životu, redovno vežbanje povećava se izdržljivost mišića, gibkost, vaša snaga i naravno da se spreči da ne bi nastale neke bolesti kao što je tu navedeno kardiovaskularne bolesti, gojaznost, dijabetes, neurološke bolesti. Preporučuje se svakodnevna fizička aktivnost i tu vam isto navedeno, na primer, brzi hod, sat vremena, rad u bašti 2 sata, rad po kući 2 sata, neki sport u trajanju 30 minuta i što je bitno da ta fizička aktivnost vama prija, da se posavetujete sa lekarom ili farmaceutom, fizioterapeutom, pardon. Što se tiče ciljeva ishrane na hemodijalizi, to je kod osoba koje su na hemodijalizi, da je ishrana adekvatna i raznovrsna, da se unese odgovarajući energetski unos kako ne bi osoba bila ni pothranjena ni gojazna, da se spreče neke bolesti kao što je hipertenzija, povišena masnoća u krvi, poremećaj metabolizma ugljenih hidrata i da se spreče druga oboljenja koje nastaju usled suficita ili deficita vitamina i minerala. Sledeće je održavanje poželjne telesne mase. E sad, tu ima malo formulica. Body mass index, koji treba da je manje od 25 kg po metru kvadrat. Tu imate i formulu, to će se kasnije kad budete radili radionicu, onda će se to po grupama raditi. Tu je formula za body mass index, to je telesna masa u kilogramima, kada se podeli sa vašom telesnom visinom, koja je izražena u metrima na kvadrat. Ili drugi način je obim struka, kod žena da nije veći od 88, a kod muškaraca da nije veći od 102. Osobe koje su na hemodijalizi mogu imati malo veću, to jest preporučuje se malo veća idealna telesna, to jest kilaža od idealne telesne mase. Varijacija između hemodijalize je dozvoljena od 1 do 3 kg i unos tečnosti je ograničen na 3 dl tako dana. Tu takođe isto ima jedna formulica za izračunavanje cifru koje dobijete u stečnosti za individualno i naravno da se hrana ne soli. Sljedeći korak za izračunavanje DMH energetskih potreba je idealna telesna masa. Opet tu imate formulu što će se raditi kasnije. Opet to zavisi sve od pola godina fizičke aktivnosti i još neki drugi bolesti ako stoji. I poslednji je izračunavanje energetskih potreba. Evo, tu su. Znači, bazalni metabolizam puta dnevni nivo fizičke aktivnosti u toku dana, opet sve to individualno. Što se tiče glavnih izvora energije za organizam, to su masti, proteini i ugljeni hidrati. Što se tiče proteina, oni su neophodni za izgradnju i održavanje mišića kao i unutrašnjih organa. Preporučuju se od 12 do 13% od dnevnih energetskih potreba, a ukoliko je neko ima i dijabetes, onda je 15%. Ili još jedan način da se izračuna 1 do 1,3 grama po kilogramu telesne mase. I preporučuju se 2/3 belačeva koje su životinskih porekla, jer su visoke biološke vrednosti.
Sledeći su masti, one treba da čine 30 do 35% dnevnih energetskih potreba. 1 gram masti oslobađa 9 kilokalorija. I opet treba prednost dati nezasićenim mastima, to jest maslinovom ulju i biljnim hladno ceđenim uljima. I još isto jedna ima formulica kako se može izračunati, to jest 1 do 1,2 grama po kilogramu telesne mase. I poslednji su ugljeni hidrati, to je šećeri. Oni treba da čine od 50 do 54% dnevnih energetskih potreba. I opet, prednost treba dati složenim ugljenim hidratima, to je 2/3 da predstavi. I 1 gram ugljenih hidrata oslobađa 4 kilokalorije. E sad tu imate preporuke Svetske zdravstvene organizacije u mineralima i vitaminima koji su bitni za vas. Prvi je natrijum. 5000 mg je kod odraslih osoba, dok se kod vas preporučuje do 1600 mg. Što se tiče kalijuma, on se preporučuje 4700 kod odraslih osoba, kod vas se preporučuje 2000 do 3500. Što se tiče kalcijuma, on je od 1000 do 1200, opet za odrasle osobe, kod vas je od 1000 do 1500 mg u toku dana. Magnezijum je od 400 do 420, opet kod osoba koje su na hemodijalizi, od 310 do 420 mg u toku dana, fosfor je 700, dok je kod vas od 700 do 1300 mg. Gvožđe se preporučuje 10 do 18 mg, kod osoba na hemodijalizi je od 10 do 15. Što se tiče C vitamina, to je od 60 do 75 mg, dok je kod vas od 75 do 150, pa čak i do 200 mg u toku dana je gornja granica. I folna kiselina je od 180 do 200 mg, a kod vas je isto od 180 do 200 mg. Sada ćemo ići te minerale, svaki pojedinačno, ja ću vam nešto ukratko reći. Ako kao što sam rekla, od 1,5 do 2 grama u toku dana. 1,6 grama natrijuma se već unese hranom. Bitno je da znate da se nalazi u gotovim, polugotovim proizvodima. Tako da se najbolje, najviše se preporučuje da vi uzimate sveže voće i povrće ili smrznuto, da nisu gotovi proizvodi, jer tamo ima i emulgatora i aditiva koji sadrže dosta natrijuma. I da, žeđ je usko povezana sa unosom soli, tako da morate zbog toga paziti koliko unosite soli. E sad tu smo ostavili, to ćete isto vidjeti kasnije kada se bude radila ta radionica. Tu imat ćete namirnice koje su podeljene po grupama. E sad mi smo grafički prikazali iz koje grupe, koja je namirnica, koliko ima natrijuma u sebi. Ja vam neću čitati se. Ostat će vam prezentacija, pa koga zanima može da prouči. Tu smo stavili mleko, povrće A, povrće B i sušeno voće. A tu imate meso i zamene, kao i hleb. Sledeći je kalijum, opet koji se određuje individualno i dozvoljeno je od 2000 do 3500. Kalijum je odgovoran za rad srca i rad srčanih mišića. Ako se unese više, srce sporije kuca. Samim tim, ako se unese u megadoze, onda može doći do prestanka rada srca. A sa druge strane, ako se ne unosi dovoljno, onda srce brže kuca i zamaraju se srčani mišići. Kalijum, kao što sam rekla, može da se smanji kuvanjem, znači kada stavite voće ili povrće da se kuva, kad proključate upravo vodu izlijete. Ili kada spremite voće i povrće, stavite hladnu vodu preko noći i sutra dan ga koristite. Tako se 1/3 kalijuma u suštini izgubi. Ali bitno da znate da se smrzavanjem, kuvanjem i konzervisanjem kalijum ne smanjuje. Evo ima krompir, listnato povrće, paradajz pasta. I fizička i psihički stresovi mogu dovesti do nedostatka kalijuma. I još je nešto bitno, da nivo kalijuma pre dijalize se kreće od 4,5 do 6 mmol po litru, dok posle dijalize od 3,5 do 4 mmol po litru. E sad tu je opet grafički prikaz što se tiče kalijuma. Stavili smo mleko, povrća, voće. Opet povrće bez sušeno voće i masnoće, koliko ima koja namirnica kalijuma. Što se tiče kalcijuma, on je dozvoljen od 1000 do 1500 mg u toku dana. Ako se unosi manje kalcijuma, onda dolazi do slabljenja kostiju, pa može dolazi čak i do pucanja.
dok velik unos kalcijuma može imati posledice na srce, mozak i ostale organe. Kalcijum je jako teško regulisati zbog toga što namirnice koje sadrže dosta kalcijuma sadrže dosta i fosfora, pa je zbog toga malo nezgodan. I da ako su nas više od 2500, onda se sprečava apsorpcija magnezijuma. Namirnice koje su bogate kalcijum su sirevi, mleko, mlečne proizvode, riba, povrće. I fizička aktivnost pomaže pri izgradnji kostiju, tako da sprečava da se gubi kalcijum. I D vitamin je veoma bitan za apsorpciju kalcijuma. I opet, kalcijum pre dijalize ne treba da bude veći od 2,5 mmol po litru, a nešto više je posle hemodijalize. Opet imate to grafički prikaz za mleko, povrće, suvo voće. Sledeći je fosfor koji je dozvoljen od 1000 do 1300 mg u toku dana. Kod slabije funkcije bubrega ili kada bubreg uopšte ne radi, nema način da se izbaci fosfor iz organizma. Jedini način je hemodijaliza, to je dijaliza. Manje kalijuma od preporučene dnevne doze može da smanji apsorpciju i magnezijuma i fosfora. Opet, ako nema fosfora, onda se, pardon, manje kalijuma. Ako nema dovoljno fosfora, onda se smanjuje količina magnezijuma i kalcijuma u tkivima. Namirnice koje su bogate fosforom su iznutrice, sirevi, jaja, orašasta blagovina. Fosfora pre hemodijalize treba da je manje od 1,6 mmol po litru. Ukoliko je nešto mnogo više, onda se koriste lekovi s pomoću kojih se izbacuje. I bitno je da onda, ako dođe do toga, da se smanji unos namirnica koje sadrže veliku količinu fosfora. Tu opet imate grafički prikaz za grupu mleko, povrće A. Sledeće je gvožđe koje se preporučuje 10 do 15 mg u toku dana. Za gvožđe je bitno da se pazi na odabir namirnica kao i kombinacije samih namirnica. Jer, na primjer, tamo zeleno povrće se ne kombinuje nikad sa crvenim mesom zbog oksalne kiseline, koja ne dozvoljava da se gvožđe apsorbuje, tako da onda ništa niste uradili. Kao i crni zeleni čaj i kafa. Sadrže supstance koje sprečavaju apsorpciju gvožđa. Zbog toga se ne unese ni neposredno pre ni nakon obroka, nego između dva obroka. Sledeći je magnezijum. Dozvoljene količine su 310 do 420 mg u toku dana. Namirnice koje su bogate magnezijum, tamno, zeleno, listnato povrće, spanać, brokoli, krompir i povrće, voće koje sadrže, to je crvene boje. Sad imate tu ulogu magnezijum, transportu energiju, metabolizam kalcijuma, C vitamina, fosfor, natrijum. U suštini ti svi minerali su usko povezani. Ako fali nekog, povlači sledećeg i tako ide u krug. Tu imate isto grafički prikaz, ali sa gvožđem i magnezijum. Sad ne znam koliko se vidi. To narandžasto je magnezijum, a ovo što je tamnije, to je gvožđe. Napravili smo tako jedno. I ostali su nam vitamini, C vitamin, najmanje dnevna doza je 75 do 90 mg u toku dana. Uloga C vitamina je antioksidan, sprečava nastanak ubrašaka krvi, ima ulogu, imunološku ulogu. Namirnice koje su bogate C vitaminom, citrusno i bobičasto voće, prije paprika, paradajz, zeleno listnato povrće. I tu su vitamini B grupe. Sad tu je naznačeno B1 od 1,5 do 2 mg u toku dana, B2 od 1,6 do 2, B3 od 13 do 20, B5 je do 10 mg, B6 je do 20, B12 je od 2,2 do 5 mikrograma u toku dana. I neki vitamini, vitamin A to je od 1000 do 5000 internacionalnih jedinica, vitamin D je od 400 do 800 internacionalnih jedinica, E vitamin od 8 do 10, K vitamin od 70 do 140 mg u toku dana. I što je bitno da se naglasi, ako neko koristi antikoagulantne, tj. Lekove antikoagulantne, onda treba da paze na unos namirnica koje sadrže vitamin K, jer on sprečava dejstvo leka. Onda opet kao da ništa niste ni uradili. I naglasak smo stavili karfiol, soja, suvi grašak, boblev, lebije i pasulj da se ne koriste jer sadrže velike količine kalijuma, fosfata i K vitamina.
Sledeće su aditivi, to neću čitati. Bitno je da se čitaju opet deklaracije na proizvodima, ti koji su gotovi ili polugotovi, zato što dosta ima kalijuma, natrijuma, kalcijuma u namirnicama, da to ni ne znamo, nego su sakriveni pod e-brojevima. Sada tu ima malo više. Mi smo sve naveli što smo našli, od koga zanima može da pročita. Sledeće su ADA tablice, to je ADA tabele, to je skraćenica za američko društvo osoba koje imaju dijabetes. Mi to u uvodnici koristimo da bi lakše objasnili ishranu, pa smo na taj način i vama doneli napravljeno. To je u stvari sve predstavljeno iz grupe namirnica koje imaju jednaku biološku vrednost. I tu su skraćenice koje ćete naći u tabelama. Sad, količina namirnica koja se nalazi sa strane predstavlja jednu jedinicu. Sad, ako piše u tabelama dve jedinice, onda se samo pomnoži sa dva, koje je tri sa tri. I sad tu imate B su belančevine, proteini u gramima, M su masti u gramima, UH su ugljeni hidrati, kilokalorije, kilođuli, voda, natrium, kalijum, kalcijum, magnezijum, fosfor, vodu i C vitamin. Hvala Nina. Pošto je ovo mlada osoba, treba me podržati u svakom slučaju, znači jako dobar pripravnik je bila kod mene 6 meseci, zahvaljujem se na saradnji, jer smo mi stvarno pomogli za projekciju koju ovde imate. A ovde smo upravo kod tih ADA tabela koje ćemo posle obraditi, onaj deo da sami sastavite jelovnik i to ćemo sada pojasniti. Da one evo, naznačeni svi vaši mikroelementi koji su vam potrebni i vi pratite vaše najosjetljivije grupe gde se nalaze, znači to nam je kaliju, fosfor, vidite, i što je vama bitno da je C vitamin i gvožđe koje treba da se unesu u prirodnom obliku, ali ovdje mi je problem i natrijum koje je najčešće, što smo rekli, prikriveno u poluproizvodima ili sada već gotovim proizvodima kao što su hlebovi, ili testenine koje se nova tehnologija primenjuju, ali nekontrolisano još uvek kod nas. To u svetu se mnogo drastičnije kontroliše, pa su bezbedni sami potrošači. Nažalost, mi smo ostali samo jedno slovo na papiru i ništa drugo. Ovde vam stoji sve što je interesantno, što je rekao i Mišković, nije da mi ne možemo nešto pojesti. Možemo pojesti, ali ograničena količina, ali to ćete posle vidjeti kad budemo radili jelovnike. Samo ćemo sada prijeći ove grupe namirnica, da sami vidite su veliki da se sve možemo uzimati i ovde je mera, jedna jedinica, 100 grama u jednoj namirnici, znači zapravo vide, piše vam svako mlijeko 200 grama, to sve zavisi koja je namirnica, ali su tu jednako vredne namirnice u sadržaju belančine, masti, ugljenih hidrata, ali normalno i drugih nutrijenata. Povrće, to što je iznad zemlje, što smo rekli, uvek moramo dobro oprati, pre svega da vam kažem najjednostavniji način, najpraktičniji način da se opere neko povrće, je to da se uzme 2 litre vode i pola kašičice soda bikarbone, napravite rastvor, to je upravo da smo stvarno zdravi. To su te grupe gde je vama bitno kalijum. Tamo gde vam stoji zvezdica kod kalijuma, to vam je znači da ne možete dva put u toku dana uzeti te neke namirnice koje su sa većim sadržajem kalijuma. Uvek morate tako da kombinujete jednu manju namirnicu sa sadržajem kalijuma, a drugu sa većim. To odrećete računa i zato kažem, ovde vidjet ćete da nije paradajz zabranjen, ali ne može kao paradajz pasta se koristiti kao kečap. Evo, pogledajte sada, ali to ćete imati na slajdu, imat ćete u ti vašim knjigicama, kada ne bismo dužili. Evo je paradajz pasta, što sam vam i rekla, a ovo drugo već pazit ćete. Znači, moramo paziti šta biramo. Povrće, ono bez što u sebi sadrži više ugljenih hidrata, to je jako bitno za oni koji su dijabetičari na hemodijalizi. Znači, mora ispoštovati količinu, to je po 100 grama u toku dana. Evo i naznačene su isto njihove energetske vrednosti. Imamo grupu voća koje svi volimo voće, uvek je sveže voće dobro došlo i znači svo raznovrsno voće vam je dozvoljeno i samo je bitna količina gramaža koja se može uzimati kao jedna jedinica, ali vi ćete većinom imati po 2 jedinice pa će vam biti lakše kad se preračuna, to će biti dupla količina.
Vidite, i tu je taj kalium koji je prisutan i zato ćete praziti kod odabira namirnica. Ovo sušeno voće, to se povremeno može uzimati. Ne treba ga uzimati kao stalnu praksu, nego povremeno ako imate baš želju, ali vidite koliko sadrži kalijuma. Zato se ne preporučuje uzimanje veće količina, nego je bukvalno to jedna trećina kad je u pitanju svežem obliku. Grupa hleba i zamena za hleb. Upravo sam malo čas spomenula da puno u hlebovima ima aditive, u samom brašnu, kupite ga u prodavnici, već ima aditive. E, zato su jako bitna količina koje se treba unositi. I ovdje što kažemo, integralne žitarice se mogu koristiti, ali samo pratiti količinu. Evo, tu su vam primjeri koje se može koristiti. I ovdje vam hipokretenski hleb koji ćete imati recepturu, da u knjizici ćete dobiti recepturu kako se može napraviti, ali onda povećavate količinu u mesu upravo iz tog razloga kako sami pripremate, onda ćete umanjiti i fosfor i kalijum, što je vama jako bitno. Grupa mesnih zamena, sve se može uzimati, samo količina. Ono što kažemo tunjevina jezda i konzerva, vi normalno cedite ono što je tečnosti što se uzima, to se znači koristi, koje, u čemu je pripremljena ili marinirana ili ulju, to ćete izbaciti. Evo, pogledajte. Sve će vam stojiti koliko je to grama, a to ćemo posle sve to praktički i uraditi. Masnoće i zamene, znači koje se mogu koristiti. Jedna kašikica kafena, ako se uzmu semenke, to je 10 grama, dve kašice takve 10 grama predstavljam. Kašika pavlaka, to je vaše 25 grama, koje ćete vidjeti posle. Ali tu nam je zdrobito voće koje se može koristiti normalno. I ovo je ono ko nema problema sa povišenim šećerom u krvi, znači poslastice koje se može koristiti. Vi ste sigurno čuli i pre da se mogu koristiti da biste ublažili osjećaj žeđe i sa ti bombone. Upravo te ugljeni hidrati će vam biti u tom obliku koji ćete koristiti da biste manje nosili tečnosti. To su napitci, znači obrađena količina napitaka, 30, jedna flašica 3 decilitra koja se znači preporučuje, jer ćete vi u samoj hrani prilikom obrade pripreme supe i variva ili uzimanje mlečnih proizvoda nositi tečnosti u kojem je stvarno potrebno. Zato tako da nećete biti dehidrirani, ali normalno je to, mi kažem, orijentacijono, jer normalno čovjek kao što je gospodin profesor visok, znači njegove količine za tečnosti su veće nego onima koje su niži, ali to ćemo individualno raditi pa ćete vidjeti kako to izgleda sve. Ovdje su znači šećeri i zamene koje se mogu koristiti i vidite da tu nema nekih velikih kalorijskih vrednosti, ni nešto što bi vama smetalo, zato ćete to koristiti normalno kako po želji. Evo, tu su vaše jelovnice koje ćemo posle raditi, ali ćete sad napraviti pauzu. Ja malo sam vas pripremila da ove grupe namirnice vidite šta je zapravo to. To su namirnice koje su podeljene po grupama, u zavisnosti šta u sebi sadrži. Belančevine, masti, ugljene hidrate i zato smo upravo i ovde napravili ove jelovnike. Jer ovo je najjednostavnija primjena, jer vam svaki naznačen obrok, ovo je u slučaju kod dijabetesa, kad neko ima dijabetes, da ima 6 obroka koji se može koristiti, zapravo ovo je redovna ishrana. Imate primjer slatkog doručka, imate i slanog doručka kao primjer, užina koja se preporučuje kada ste na hemodijalizi, onda ovdje što piše ručak, večera, da li će suva večera ili kuvana večera, i to ćemo postati razraditi malo bolje, a sad ćemo malo jednu pauzicu napraviti.